Ste bili dobrodošli u moj novi gameplay. Ja sam Sava i danas stignem preko telefona i igramo Clash of Clans. Započnemo novi serijal. Za vama pokazat ću vam moje selo, aktuelno. Ne znam šta ćemo danas započnemo Clash. Ja kao prvo da vam samo kažem da neću kupovati ove džem, pošto nikad nisam radio. Imam jak profil ako hoćete. Pošto vam ga pokažem. I kad u epizodi kad budem napravio Clan Castle, na italijanskom mi je. Ja, stavio sam sve, a to nisam trebao da uradim. Dobro, zalagovalo. Ali ljudi, mislite kako iPhone da laguje, to je odličan telefon, ali ne snimam sa njega. Da neku aplikaciju, oprostite, za mi je više da se rekorduje ekran. Ja čekam da se ovo tarasimo. I pišite mi u komentare ako hoćete još ovog serijala, pošto je ovo novi serijal ili da što presnima na svetu, ali to možda sa drugim profilom. Uvijek kad sam u napadu zalaguje. Room tour. Uskoro će izaći room tour. I znam da je kanal da je mnogo stoji. On mnogo stoji. Ne mogu da izbacim klip, ne znam što. Da me neko zablokirao. Ali dobro, ajde dobro. Kako se... Ajde. Sa... Vito. Ako vam se ne sviđa, promenit ćemo. Dobro, ajde. Što sad na Town Hall. Je. Otišla je. Otišla je više. Otišla je. Ona malo pomeram ovaj đavo da rekordovanje, pošto mi smeta. Inače ja igram Clash, sad ću tačno da vam kažem, od 23. aprila 2014. Tim napravimo ovo kako zove bre. Ne ovo. Ovaj Clan Castle, odmah ću vam pokazati. Ili možemo, da mislim možemo, što je bilo ovdje prebilo Y? Ne Y. To ne mogu tražiti na peši pre. Da nađem klan, sad ću prvo idemo ovdje. Najbolji klanovi Italiji. Dobro, to nas ne interesuje. Doći ćemo ovako. Šta? What? Da pošto telefon nisam koristio nedelju dana, pošto sam kupio novi, pa mi staje u kutici.
koji je ovaj telefon Samsung Galaxy. Dobar je. Bacite kroz prozor. Sretno, nikad to nisam uradio. Ne, što se spomenulo? Merilo. Parlez-vous français, cravatra vous passe, telere pomoše. Evo, sad ćemo uzeti. Kako ćemo ovako? Šta radim? Epizodu ću da pravi. Kako zove? Đavo. Clash ću prebaciti. Ja mnogo dobro razumijem engleski. Imamo jedan kontrolni u svakoj nedelji. Znači, engleski mi je jedan od... Ajde ovako. Nećemo imati sve zidove. Da vam kažem da za šta mi je za početak, šta govorim više. Početak nismo nešto jaki, ali dobro. Evo, to je maksimum. Tu ćemo ih staviti. Ovaj Tom Hall. Ovdje ovaj. Kako zove ovaj đavo. Stavit ćemo ovo ovdje. I ovo ovdje. Imamo 238 džemova. Sad razmišljam baš šta bi možemo radimo s tim. Sad čekajte. Napravio sam plan. Čekaj 10 da napravimo, da kupimo još jedan ovakav. To. Koliko ćemo da dva, daj, to je malo. Da vam pokažem drugo. Plan da mi je drugo selo. Ući ću i ja. Sad sa ovim. Sad čekaj. Idemo ovdje. A ja ne mogu. Sad ćemo morati da uradimo. Ovako. Sad ovako, valjda ovako. 40. Šta li da radimo? Sat i 59 minuta. Ajde, potrošit ćemo 40. Ovo je dosadna, kako ja kažem, dosadna ko proliv. To sam da kažemo njoj. Sad imamo Tom Hall level 3, ovo košta 10.000. Mi ćemo sad ovo ovako, 25, napravili smo. Dobre ljudi, to. A ću vam pokažem. Ne. Kako se zove? Srpski ratnici. Ko je tačno? Sad čekaj. Mislim da ovo da ima 10. Ne, nije. Ovo, ali dobar klan.
Stava 4. Da nađemo. I dobro, ne mogu da ga nađem. Naći ću ga, vjerovatno. Op, 5. Još 5, 10. To. I sad možemo... Mnogo lako je. Evo, napravit ćemo još ove zidove. Napravit ćemo još ove, platit ćemo u džemovima još ove zidove. Mnogo lago je, ne znam što. No sve tako da imam sve zidove imam i poslije mi fali tačno jedan zid, otvorim neku rupu, tako nešto. To me najviše dovodi do ludila. I pošto mi je to ime, tu izbacujem sve stvari kada će klipu Q&A, sad će biti jedan zid. Sam je uspio. Uspio sam. I ljudi, samo malo sredimo ovo. To je bilo to. I ljudi, ništa. I čao ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu.